prostora. Jeste, mogla bi biti još bolje, ali evo, ako ste svi gledali utakmicu kao što smo mi igrali, što smo mi videli, ja stvarno ne razumem zbog čega smo mi izgubili. Jer ovo nije bila naša izgubljena utakmica, nego od svih okolnosti izgubljena utakmica. Tako da stvarno ne mogu da komentarišem sad onako zdrave svesti. Težak je ovo jako poraz, toliko smo se spremali za tu Norvešku, mi smo mala Srbija, tako da ne znam šta bih rekla, nemam neki preveliki komentar. Mi smo se toliko borili, žao mi je što nismo ponovili ono iz Srbije, ali opet kažem, mi smo samo mala Srbija, tako da eto, hvala svim što su nas gledali, što su nas bodrili. Mi ćemo se boriti ovako i dalje, mi hoćemo da idemo dalje, mi hoćemo da budemo prvi u grupi ako treba, daj Bože da neko njih opet pobedi, jer oni nisu sve mogući. Odlično ste odigrali. Naravno, hvala lijepo. I dobar zalog za kraj, za odlučujuće dane sa Holandijom i Slovenijom. Jeste, ne treba sada da padnemo, ovo ne sme nikako da nas poremeti, ovo samo treba da nam da malo vetar u leđa, zato što ako pogledamo prethodne utakmice, Norveška je onako da kažemo baš sa velikim razlikama pobeđivala ove sve do sada utakmice, tako da mislim da smo mi podigli naš nivo i rukometa i našeg mentaliteta, naravno pokazali smo to i u ove dve prethodne, tako da samo tako treba da nastavimo i ja stvarno mislim da nas ne može niko da zaustavi. Hvala. Hvala. Željka, odličan otpor, možda i najbolje reprezentacije na svetu. Da, jako teško je reći bilo šta sada odmah po završetku utakmice. Pre svega želim da kažem da sam ponosna na devojke, na borbu. Apsolutno smo celih 60 minuta bili u egalu. Sad da li je splet nekih drugih okolnosti, ali opet ima i naših promašenih zicera u ključnim trenucima. Raduje to što smo se borile svih 60 minuta protiv jedne od najjačih reprezentacija svakako. I ovo je dobar znak za naš rukomet generalno, a i svakako za naredne dve utakmice koje nas očekuju i koje su najvažnije za nas. Delo je da niko nije nepobediv ako se ovako igra sa Norveškom. Apsolutno. Najbitnije je da mi verujemo u nas, u to da možemo sa svima da igramo i svakog da pobedimo. Sad je najbitnije da koliko je moguće zaboravimo ovaj meč i da se okrenemo utakmici sa Holandijom. I uz ovakav pristup, uz ovakvu igru, ja verujem da možemo do pozitivnog rezultata. Hvala.